preporučan razmak sadnje i za ovako male biljke lelatovog čempesa je 80 cm do 1 metra, iz razloga što će se one u nekom trenutku, s obzirom da su brzo rastuće vrste, raširiti i ne bi bilo dobro da jedna drugu guši. Kada se sadi lelatov čempres, potrebno je da bude duplo veća sadna jama. Ukoliko neko nema dobru zemlju, može se napraviti neki drenažni sloj od visine 10 cm, ubaciti se neka rastrsita i hranjiva zemlja.